Evo, čuli smo gospodine Rakoviću, vaše kolegu, da čujemo i vas. Koji je to argument više, ako tako mogu da kažem, da pozovete učenike da upišu upravo vaš fakultet? Pa slušajte, borba je sad za svakog studenta i drugi fakulteti dolaze i reklamiraju se, pa tako i mi u zadnjih par godina činimo ovu praksu svakodnevno, to je svake godine. Pa koji je argument? Nama ide u prilog i ovaj novi zakon o sportu koji kaže da i po teretanama, po fitness klubovima i po svi tim sportskim nekim organizacijama, ih tako nazovem, mora da rade profesori fizičkog vaspitanja. Možda to sad u toj meri i nije zastupljeno i nema takvih kontrola, ali morat će da se primene, što znači da je sad jedan spektar zapošljavanja u ovoj struci ne limitira se samo na osnovnu i srednju školu, već i na klubove, na organizacije, gde u svakom klubu mora jedan profesor da bude da bi bio licenciran, pošto je zakon o licenciranju klubova, isto tako profesor sporta mora da radi. Prema tome, to je još jedan razlog više zbog čega se maturanti sadašnji i treba da se opredele za naše fakultete. Koliko vidim ovde u Pirotu, to jako dobro rade, jer i na bazenima, svim sportskim objektima rade naši studenti bivši. Zapravo da, to je jako važno da ljudi što pre do posla dođu posle završenih studija. Jeste, apsolutno, jeste, nažalost imamo i odliv studenata u inostranstvo, što je tako današnje vreme, šta da kažemo, međutim ovde u Pirotu imamo svake godine po jedno desetak, 15, uvek možda i više pirotskih studenata koji ih upisuju, što je kolega rekao, i dobri su studenti, uglavnom iz sporta, i eto, pozivamo ovom prilikom da opet, bez obzira da li se radi o tehničkoj, o lekarskoj srednjoj školi, o gimnaziji, mi sad sve više i više imamo i Vukovaca koji dolaze iz odličnih studenata, što možda ranije nije bio tako slučaj, ali ovih zadnjih godina imamo jako dobre studente, ne studente, nego đaki srednjih škola koji dolaze i eto, upisuju naš fakultet. Pored, naravno, dobrih ocena, da li su važne i fizičke predispozicije za vaš fakultet? Naravno. Naravno, kao i uvek, malo je ova bolonjska deklaracija, način studiranja drugačiji, odnosno na najstariji način, ali generalno mi smo fakultet koji imaju i sve sportove zastupljene, ima dosta novih izbornih predmeta koji su veoma interesantni, koji se kroz ranije školovanje nije moglo da se upozna, recimo studenti sa streljaštvom, sa, šta znam, mini futbalom ili tako nekim predmetima, a sad to imamo, te zanimljive izborne predmete, i evo što je rekao kolega Nenad, svake godine dolaze i vrhunski bivši sportisti, bio i Saša Đorđević, i Kari Pešić je bio, i mnogi treneri dolaze i tako drže predavanje određenim pred studentima, neka svoje iskustva i dogodovštine ispričaju, što je ovako vrlo interesantno.